Sve češće se ovih dana može čuti kako jedan po jedan grad u našoj zemlji proglašava vanredno stanje. Bolnice se pune, sve više je ljudi na respiratorima, a i medicinsko osoblje se u sve većem broju zaražava. Jedno od glavnih pitanja je da li skraćenje radnog vremena pojedinih objekata ima uticaj na smanjenje širenja virusa COVID-19 ili možda postoji neko drugo rešenje. Do 9 mislim da je normalno da se radi, jer posle 9 se prave verovatno i te žurke i slavlja i ostalo. Sasvim opravdano i treba da bude i malo još rigoroznije. Mladi generalno dosta izlaze i veoma je opasno ako se zaraze i donesu svojim najbližima. Ja držim prodavnicu, sve će nas pogoditi, verovatno. Tako da teško je to predvjeti, da li hoće ili neće. Mislim da je vrlo efikasno jer su danas mladi dosta provode vreme u kafićima i mnogo su bliski jedni sa drugima. Predsjednica Vlade Republike Srbije Ana Brnabić istakla je da je najveći problem bio i ostao posle 23 časa kada se mladi najviše okupljaju i prave žurke, što se pokazalo da ozbiljno dovodi do povećanja broja zaraženih. Interes je u tome da pokušamo da makar malo olakšamo privredi, pre svega ugostiteljima, da mogu da restorani rade za večeru, ako to zatvorimo u 18 časova, ne mogu. A realno, restorani nam nisu baš ni nešto naročito rizična mesta, ali u jednom trenutku negde morate da podvučete crtu, tako da je to logika iza toga da nije 18 časova, nego 21 čas. Neki su za još rigoroznije, neko smatra da su i ove dovoljno oštre, dok ima i onih koji ne veruju uopšte u efikasnost bilo kakvih mera. Najvažnije je da ih poštujemo i da ne dozvolimo da i naše bližnje dovedemo u opasnu situaciju.